Milane. Zovem te da ti kažem da stvarno nije ovo bilo fair od tebe, samo tebi sam rekao ko mi se sviđa i mislio sam, rekla si čak i to i ti, da nikome nećeš reći. Nisam ja ništa rekla. Šta, kako nisi ti? Pa nisam. Pa svi sada pričaju o tome, čak i Jovana sama rekla da zna da mi se ona sviđa. Nisam ja nikom rekla. Da, Ali ti si nisam, rekla, Milane. cijela škola sada priča o tome i ja sam se baš izblamirao. Ne zanimaju me uopšte te tvoje priče, opravdanje, zato što ja znam da si to ti uradila, zato što svi pričaju, tako da sad, aj čao. Halo?